Da li nosite masku i u kojim okolnostima? Po zatvorenim prostorima i svakodnevno je uz mene. Kao što vidite, nosim zbog svoje zaštite, zbog sebe i zbog svoje dece i žene, i to je to. Sad je ne nosite pravilno, nemate ne nosu i na ustima. U kojim situacijama je podižete? Samo kad sam u zatvorenom prostoru i kad sam u strogo bliskom kontaktu sa ljudima. U zatvorenom prostoru? Pa kad sam u zatvorenom prostoru, kad idem u, recimo, prodavnicu i tako, apoteku i to. Dobro. Koliko ste platili? Pa nabavila sam pre. Komšinica mi je kupila. Nekad nosim, nekad ne nosim. Da li treba da se nosi maska, javno mnijenje pokazuje. Ja je stavljam zbog svog razloga unutar svake prostorije, a ja bih apelovala na predsjednika opštine da se narodu koji nema maski, kao što je donirao pre izbora, donira i sada. Znači da ide pa negde pomogne. Skupa je ta maska za svakog građana. Evo ja trenutno nosim. A ja vas molim da me ne sečete i da mene, ja nosim ovu. Znači, i još sam naručila 5 ovakvih. Ja manje više stalno nosim tu masku, a malo mi spada. Jedna me, pa da kažem da se plašim i plašim se i ne plašim se, mislim da se to mora nositi, da bi trebali svi da nosimo. Vidim, skoro niko i ne nosi, koga god sretnem, manje više su bez tih maski. A sad je stvarno, stvarno grozno. Nosim masku, kad sam po ulici odam, onda ne nosim masku. Kad ulazim u prodavnicu, apoteku i tako u banku, u poštu, onda moram. Tako je naređenje, to je tako. Dobro, sad smo na ulici. Sad smo na ulici, a vi ipak imate masku. Da. Zato što razgovarate sa mnom, jel? Pa eto, malo rastojanje i tako. Radi sigurnost. Nosim u prodavnicu kad uđem. Samo u zatvorenom prostoru? Da. U kojim uslovima nosite masku? Pa kad idemo... Pa u svim. Jedino kod kuće ne nosimo. Kad smo sami, onda ne nosimo. A sad, evo, moramo. Bojimo se. Pa nosimo. I radi sebe, radi drugih i... Šta da reći? Pretežno nosimo. Da.